Mi se danas 2. oktobra smo imali akciju u Grockoj, Srpski pokret obnove, na promociji porodice, vrednosti života na selu i predstavili program Srpskog pokreta obnove, prosto jedan odgovor na dešavanja koje su bila zakažena u Beogradu. Mi smo hteli da ovde predstavimo neke druge vrednosti za koje se mi zalažemo, a prevashodno porodicu. Ovo je ujedno i početak predizborne kampanje na opštini Grocka. Mi ćemo od sada pa svake nedelje imati određene akcije u različitim delovima opštine i tako smo počeli našu kampanju.